gosti su opet Marko Vidojković i Vladimir Đukanović, rodonačelnici ideje o srpskoj mreži. Vi ste dvojica ljudi koji su to pominjali i niste jedini na ovom svetu koji misle da Srbi trebaju da se umreže, ali ajde da počnemo tako. Marko, odakle tebi ta ideja i interesovanje za dijasporu? Pa, desilo se to, mislim, stvari u tome da Vlado Đukanovića naši gledalci i prijatelji ne znaju, on je novo medijsko lice, što bi se reklo, osim onih koji prate njegov blog na Facebookčenje. Ali on i ja smo drugari, mogu tako da kažem. Jednom smo sedeli i on je dosta kako bi rekao, energično pričao o tome da nalik Jevrejima i jevrejskoj migraciji, srpska emigracija bi morala nekako da se uveže, da Srbi koji žive van Srbije paze jedni na druge, da se zna šta ko radi, da se štite međusobno. To trenutno rade samo kriminalci, ja nisam siguran da to čak rade i oni. U svakom slučaju pričamo o normalnim ljudima i pričamo o svemu onome što muči ono današnju emigraciju. I onda, pošto se nema štovit, i sedeli smo na jednom lepom mestu u golf klubu, čiji je naš gost danas jedan od suvlasnika. Meni pada na pamet, znaš, to bi moglo se zove srpska mreža. Znači, to što o čemu ti pričaš, to je mreža svih Srba koji su negde preko. A sada, da biste znali, dragi gledalci, iako sam ovde u svojstvu gosta, pošto je Vlada moj drugar, da vam kažem o kome je reč zapravo. Dole vidite zapravo, ne znam, u stvari da se to vidite dole ili levo, ne znam kako ja sebe vidim gore, ali nije bitno. Vlada vam je penzioner, ali nije invalidski penzioner, nije penzioner na foru. Vlada vam je penzioner zato što je otišao ranih 90-ih, kad si otišao tačno? 90-te? 91-e? 92-e, da. 92-e, otišao iz SR Jugoslavije tada u Ameriku. Tamo je postao lisac na Wall Streetu, zaradio je silne milione i onda je rešio, kad je bio, rešio jedno drugo, čovjek se penzioniše. Rekao je, dosta mi je ovog zabavanja, ovog ludovanja i svega ovoga, ja ću sad da se bavim golfom i u suštini sam u penziji, malo ću da vodim i neke firme i u suštini jedan vrlo zajeban tip, kao što možete i da ga vidite. Ali, znaš, možda i pravi tip da koji bi pokrenuo takvu priču i takav projekat kao što je srpska mreža. Ajde, Vlado. Dobro, nije to nije onaj Vlada Đukanović iz SNS. Očigledno da nije. Očigledno da je ovo Vlada Đukanović koji će, ja se nadam, postati poznatiji od onog Vlade Đukanovića uskoro. A ti, Vlado, ispričaj da ne bi ja sad umjesto tebe pričao jedan kratak tvoj CV. Šta si radio u stvari da bi došao do penzije tako mlad? S koliko godina si penzionisao? Pa vidi, evo, neka brzinska priča kako ljudi zamišljaju novac i kako zamišljaju penziju. Nije poenta ni u novcu, nije poenta ni u penziji. Poenta je u stvaranju te takozvane dodatne vrednosti. Ja, od kada znam za sebe, to je nekih 12, 13, 14 godina, generalno imam tu taj neki talenat da se postaram o sebi. Da budem ono što se u današnjem pristojnom svetu zove finansijski nezavisan. I ja sam generalno finansijski nezavisan jako, jako dugo. Čak ja nisam otišao u tu Ameriku tako što su me mama i tata poslali tamo, nego što sam ja na razne načine došao do tog fakulteta u tom momentu, otišao tamo, otišao u Ameriku, koja mi je bila san od kad sam bio mali. Znači, nije to nešto, ja sam bio opsednut rock'n'rollom, bio sam opsednut zapadnom kulturom, nisam danas, da vam kažem, intervju će se okrenuti na glavačke, naravno, do kraja, ja se nadam. Bio opsednut svime time i meni je Amerika bila neki imaginarijum prema kome sam ja težio. Sve se to tako ispostavilo da ti kada postaviš neke ciljeve i kada juriš te ciljevi i ako si dovoljno uporan, ti ćeš doći do tih ciljeva.
što se tiče, ja sam došao u tu Indijanu 92. godine, studirao, ja sam inače po želji i vokaciji filozof i studirao sam filozofiju tamo, ali sam jako brzo shvatio da ne može da se živi od toga, da celo moje okruženje je fokusirano na neku ekonomiju, na neki Wall Street, o kome sam ja znao ništa. Imao sam i sreću da upoznam jednog Slovenca, jednog od mojih najboljih prijatelja danas, jednog Pakistanca, jednog Amerikanca. To je neko moje osnovno društvo sa tog fakulteta. Oni su govorili, znaš, ono, ima neki tamo vosi, tamo se brzo prave pare, ovo, ono. A ja sam jako brzo skontao da je novac samo sloboda. No, novac, to je takva jedna imaginarna stvar. Ući ćemo u te detalje večeras, šta znači novac, ali generalno novac je jedna abstrakcija. Novac je dogovor između ljudi o određenim vrednostima. I onda, kada sam ja shvatio da je u stvari novac sloboda u današnjem društvu, kada gledaš planetu Zemlju, kada gledaš sve ova društva, demokratije, diktature, sisteme, svuda je taj novac sloboda. Jako brzo sam skonto, već sam to je neko druge godine, ok, meni treba novac da bi bio slobodan, koji je, naravno, dolazići iz Srbije, moji roditelji su prosvetni radnici, pitanje je bilo kako doći do novca što brže. Ja to ne krijem, ja nisam imao neku ambiciju ka nekim tebi će Nenad, Marko, znaš kako to ti je fora tamo na zapadu, ti dođeš na intervju, pa te oni pitaju, pa ti moraš da kažeš kako, znaš, ti hoćeš da budeš u nekom sistemu koji tebe izaziva, da bi tvoj intelekt... Ja sam došao tamo, kao ljudi, meni trebaju pare. Ne znam šta vam nije jasno. Da bi postigao neke svoje druge cilje u životu, meni treba novac da bi se ratosiljao svih ovih drugih gluposti. I taj neki moj prvi intervju u JP Morganu bio jako interesantan, jer taj čovek i dan danas koga ja... On je kao, što si ovde? Ja sam rekao, ljudi, kao što rekoše kudijote, ja sam ovde samo zbog para. nema nekog drugog razloga, i to se to nekako skockalo da sam ja imao neke talente u toj matematici, oni su mene tamo primili, ja sam krenuo da radim tamo te neke 96. godine na tom vositu. U momentu kada su te 90. taj drugi deo 90. to je bila najveća ekspanzija, najveća finansijska ekspanzija u istoriji čovečanstva. I naravno, sada reći da sam ja i neki moji prijatelji nismo bili preterano pametni, imali smo sreće da budemo u tom momentu na pravo mesto. Tako da ne treba od toga praviti, ne znam ni ja, neku famu, doći u neku industriju u pravo vreme nije neka nauka, to je čista sreća. Znači, kao da uđeš u određenu industriju u poslednjem momentu njene egzistencije, ne znači ništa. Ja sam imao sreće da dođem tada i par nekih mojih prijatelja. I jednostavno neka taj moj personality se mečovao sa onim što njima tada trebalo. I onda Wall Street je bio za mene ono generalno što Wall Street znači drugim, ono kako vi zamišljate Wall Street, to je tako, samo tri put gore i tri put luđe. I ja sam imao tu neku sreću da to prođem, posle toga sam napustio banku, napravio svoj fond i prodao fond i posle toga sam vratio u Srbiju. Tako da to je neka suma sumarum neke moje karijere. Jedina razlika, kažem, gde se ja razlikujem u karijeri drugih ljudi, mogu slobodno kažem, nikad je nisam jurio kao karijeru, karijera me nikada nije zanimala, ni u financijama, ni bilo, zanimali su me isključivo pare. A reci mi, ti si Amerikanac, to te nikad nisam pitao, čiji sve pasoše imaš? Ne, ja danas imam isključivo samo srpski pasoš. Stvarno, i danas? Da, danas imam, zelenu kartu sam vratio opet radi para, zato što nisam hteo da plaćam porez za Ameriku.
Da, ajde da iskomentarišemo, čuli smo se, izvini Nenad. Ponovo, ja sam tu samo zbog para, tako da ono, ja priznajem sve unapred zašto sam odlučen. Ček, i ovde i sad si samo zbog para? Neće da se ovaj diš. Apsolutno. Apsolutno. Evo sad ova ekipa iz kafane se sprdaju, kažu kad vidite njega i njegovu decu na aerodromu, bežite iz zemlje. I bežite, vidim, ja ću vas prvi izdati, ja ću vas prvi izdati, ostaviti na sedelu u ratnom vihoru, kao što sam vas tada ostavio, tako da ono, vidi, ja sam filozofski, sad se vraćamo na neku drugu stranu, a to je neki moj filozofski deo, ja sam egzistencijalista, ovaj, prvo i osnovno. I to u duhu ono Sartra, Simone de Beauvoir, Alberta Camusa i Sorena Kierkegaarda. To je neki moj ono world view. Znači ono generalna ta neka priča Camusova, ujutru kad se probudiš pa se pitaš da li da popijem kafu ili da prospem sebi mozak, tako ja počinjem svoj dan svaki dan. Za sada popijem kafu. Vidjet ćemo kako će ovaj ići nadalje, ali ja sam generalno egzistencijalista, život nema nikakvog smisla, nema nikakve logike, sve što mi radimo je apsolutno ono, besmisleno, nema nikakvog bitnog značaja, ljudi su nebitna, ništavna bića, tako da ono, ja uvek upozorim ljude koji sedne sa mnom bilo kakvu političku ili filozofsku diskusiju, rekao, moraš da shvatiš odakle ja dolazim, razumeš? Da bi shvatio neki moj moralni moment. Da se ne bi zbunio u nekom smislu da očekuješ od mene manje ili više. Znači, ja sam egzistencijalista u onom najsurovijem sartrovskom principu. Znači, život smo, je takav, mi smo tu. Poslednji put kad smo se kuckali, zapravo to je bilo pred američke izbore, ja sam bio u celom ludilu oko Đubreta, tako da smo malo izgubili kontakt. I mene je, mislim, nije mi iznenadio tvoj stav, učinilo mislim da si u tom trenutku malo više pro-Trumpovski nastrojen, a umeđu vremenu se desilo da je Biden pobednik, što bi se reklo, projected winner izbora. Ajde, sada ti, u tom poslednjem razgovoru si mi rekao da se nama manje više isto hvata, bilo Biden, bilo Trump, da nema neke velike razlike. Šta nas čeka u stvari sad, jer ja sam vidio sada i ovu, kako se zove, Madeleine Albright u ekipi i servera i tu staru dobru, te stare dobre face, razumeš, koje pamtiš iz 90-ih, koje nisu baš kao ove Trumpove face. Šta ti misliš da zapravo sledi u američkoj spoljnoj politici ka Zapadnom Balkanu? Pa vidi, u američkoj spoljnoj politici sledi kontinuitet. Koliko god se tebi čini da su oni ludi, onda je tu Trump i Biden, taj neki, oni nikada neće dozvoliti da se percepcija kontinuiteta uništi. Znači, ono, da će biti nekih naglih promena, neće. Kao što nije bilo nikakvih naglih promena od Obame ka Trumpu. Ovo, mi smo pričali onome, ne znam kako, onom performansu, ja bih ga zvao, Marina Abramović, ne ume da izvede onakav performans kakav je izveden u Beloj kući u Vašingtonu. Amerikanci ne dozvoljavaju te neke nagle promene. Tako da, jedno, prema Srbiji se ništa to bitno neće desiti. Srbija je stabilokratija, ona je u određenom nivou demokratskog razvoja, ne može mnogo da ide gore, ne može mnogo da ide dole, jer jednostavno naši kapaciteti, ljudi koji pričaju sa mnom, uvijek se šokiraju, kaže, vidi, mi smo mnogo dalje od našeg razvoja nego što ovi naši kapaciteti koje ja vidim ovde dozvoljavaju. Naše obrazovanje, naš način razmišljanja, cifre što se tiču nataliteta, toga i svega. Znači, jednostavno,
mi smo ograničeni nekim tim stvarima, tako da ništa se bitno neće ka Srbiji promeniti. Znači, a šta to znači? Ja kad kažem bitno promeniti, za običnog, normalnog, prosečnog građanina tvoja plata neće bitno skočiti, tvoj životni standard se neće promeniti, tvoje zdravstveno osiguranje neće biti bolje i tvoje generalno okruženje se nikako neće promeniti. Sad za neke određene individue, da li će se desiti neke stvari unutar države, to je totalno druga stvar. Da li će se desiti stvari nešto za određene oligarhije, da li će se desiti stvari za ljude koji su umetničke elite, kulturne elite, možda, ali za onog Srbina ili Srpkinju, građanina, apsolutno ništa. A da, šta će se promeniti u globalnom smislu sa povratkom globalističke administracije na američki vrh? Ono što će se promeniti, po meni, je to ta borba između globalista. Ja globaliste vidim kao ljude koji pokušavaju da umreže ovaj svet na određen način i koji su to totalno zasrali. Znači, šta je ideja globalizma? Znači, šta je ideja? Znači, ideja je da se ceo svet ujedini, da smo mi homo sapiensi, smo deo vrste sapiensa. I mi bi trebali svi da imamo iste ciljeve. Imamo iste ciljeve. Ja sam imao tu privilegiju da sam proputovao ovaj svet i da jedinu stvar koju sam skontao u ovom svetu, mi smo svi čovek kome su kulturne razlike komične. Ja se smem razlici između srpskog seljaka i seljaka u Indiji, u Madrasu, koga sam video. Komične su mi te razlike. Za mene one ne postoje. Za neke ljude su te razlike sve u svetu. One su poenta života i poenta tamo gde su globalisti pali u poslednjih nekoliko decenija, nisu uspeli da se pobrinu o ljudima, o lokalcima, na primer u Americi, koji su živeli okej i na koje je globalizam imao ozbiljan uticaj. Na šta mislim? Amerikanci su konkretno 50. godina imali nešto što se zvao američki san. Američki san je bio veoma jednostavna stvar. Ja, Vlada, radim u fabrici, ja sam radnik, imam ženu, četvoro dece, kuću, dva automobila i ja sa svojom platom sve to plaćam. I to jako konforno. Imam pare da školujem decu, imam pare da uštedim nešto. To je bio američki san. Od tog momenta se dešava globalizacija. Šta je globalizacija? Globalizacija kaže, ne može taj Amerikanac da živi tako konforno dok negde u Indiji ili u Africi postoje ljudi koji umiru od gladi. I sada nas trojica ćemo se složiti, jel tako? Ne može. Nelogično da neko živi u totalnom konforu i tako, a nečije dete umire od gladi. I to je sasvim logično. Ali, on to ne vidi. Američke firme sele svoje poslove u Aziju, Afriku i tako dalje. Znači, nalaze jeftinije radnike. Taj Amerikanac koji radi u toj nekoj proizvodnji, njegova plata jednostavno ide dole, dok plate ovih ljudi idu gore. Ogroman broj ljudi širom sveta, naročito u Kini i Indiji, se izvlači iz ekstremnog siromaštva, što je ogroman benefit za čovečanstvo. Ali ovi ljudi iz srednje klase upadaju u donju srednju klasu i onda početkom 2000-ih upadaju u siromaštvo. I onda
Zašto se desio Donald Trump? Donald Trump se desio baš zbog tog transfera moći iz zemalja trećeg sveta ka zemljama prvog sveta zbog globalizacije i takozvanog outsourcinga. I Donald Trump dolazi na vlast tako što svi ti ljudi koji su nekada radili u tim fabrikama imali dobre plate i bili ponosni proizvođači ovoga i onoga, oni sada rade kao kelneri u, ne znam, McDonald'sima, u raznim servis industrijama i njihova realna plata, ono što se zove real income, ide dole. I to je ceo transfer u zadnjih 20 godina je taj, u globalizaciji. Zato što je globalizacija pomogla nekim ljudima, ali nekima je odmogla. Ovi kojima je globalizacija odmogla su Trumpovi glasači ili širom sveta već ono što ljudi zovu desničarima i ljudima koji su ono okrenuti nekim svojim zajednicama i svojim zemljama. Tako da je to jednostavno proces koji je u jednu ruku dobar, ali je koji je gomili ljudi naneo zlo. I to su oni ljudski procesi u ljudskom društvu koji su nesavršeni. I mi bi svi želeli da je to sve fantastično, da mi kada prebacimo taj posao tamo, da će to da bude jeftinije, onda će bude proizvod, ali ne uzimamo u obzir čoveka ili ženu koje smo u tom procesu povredili. To je ono isto što vidimo u Srbiji u tom procesu tranzicije od onog komunističkog sistema, titoističkog, pa preko slobe, pa preko ovoga. Ja sam, ja sebe smatram velikim antikomunistom, prvenstveno pre nego i antifašistom, moram reći, ali razumem te ljude koji su nešto izgubili. Ti ako zatvoriš oči i kažeš, mene ne zanima šta su oni izgubili, ti te ljude gubiš, uvek i zanavek. I to su ono, kada je Hillary Clinton izgovorila tu reč, deplorables, Nena to zna i Marko ti znaš, sada ne znam da će tvoji gledalci ovde u Srbiji znati. Ta reč je toliko bedna. Znaš, reći nekome deplorable, to je znači da uzmeš ranjenog čoveka koji umire i onda ga malo zgaziš od ovdje. Ona kad je to rekla, ja sam znao, ovaj pobeđuje. A ja mogu da vam ispričam priču, moje impresije Donalda Trumpa, iz Njujorka. U isto vreme smo bili u Njujorku, što kažu, grmeli smo u Njujorku u isto vreme, ali nisam imao, to je ta neka ekipa, kao što u Beogradu izbegavaš neke ekipe, tako i u Njujorku izbegavaš neke ekipe. Ja sam znao, ovaj čovjek će da postane predsjednik Amerike, što je meni bilo besmisleno u tom momentu 2016. godine, ali ona kada je izgovorila to, zato što postoji armija Amerikanaca koji su jednostavno izgubili svoj životni status, znači novac, obrazovanje za decu, neki progres i tako dalje. Tako da, šta to znači za nas je samo neki spillover, samo neki efekat šta se dešava u tim, u zemljama koje vode ovaj sve, u velikim silama, tako da... Za ove četiri, izvini Nenade, što ću te prekinuti, ali me zanima u kontekstu ove priče, evo sada imali smo 4 godine Trumpa, za te 4 godine smo videli da je Trump zaoštrio odnose sa Kinom. Siguran sam da nova administracija... Apsolutno, ja sam za to, da. Siguran sam da nova administracija neće odustati od zaoštravanja odnosa sa Kinom. Ali šta je još uradio Donald Trump za ove 4 godine koliko je bio predsednik? Znači, da li je, osim što je zahvaljujući njemu jedna gomila desničara
I ne mogu reći fašista, ali ekstremnih desničara isplivala na površinu i sad odjednom su ostali bez te zaštite koju su videli u Donaldu Trumpu. Znači, da li je u međuvremenu on zaista nešto uradio konkretno, osim što je ušao u ekonomski konflikt sa Kinom, što ja se nešto bojim da je to njegova glavna uloga bila. Pa vidi, zaoštravanje odnosa sa Kinom, ja kao antikomunista ja sam apsolutno za to. Ja bi ono izolovao Kino sutra ujutru da mogu, ono ne mogu i tu se sa njim slažem apsolutno. Za mene je svaki komunistički sistem oličenje zla. I ja prvo, kažem, kada krenem u tu diskusiju fašisti, ja kažem, evo, nikakav problem, dajte da zabranimo sve fašističke države na svetu. Daj mi fašističku državu, dajte da zabranimo, ali dajte da izolujemo sve komunističke države na svetu. Kina, Donald Trump je na jedan seljački, da se ne izrazim pogrešno, ne kažem seljački, na jedan odvratan način jedne barabe, urbane, necivilizovane, stao Kini na crtu i rekao ovo ne može ovako. Izgleda je puklo nešto. Predstavljala 1,3% svetskog GDP-a. Ja sam kao neko ko je bio relativno talentovan za matematiku i neke svoje uspehe vezujem za matematiku, te ekonomske, jer ne možeš ni za šta drugo da ih vežeš. Jednostavno, ono, brzina koliko izračunaš nešto u glavi ti donosi te neke finansijske uspehe u životu. Ja sam ono živ primjer toga, ono, ako ćeš napraviš pare, ako nisi dobar u matematici, to je jako, jako teško. Ono, u tom momentu 1993. Kina je 1,3% svetske ekonomije. Danas je Kina 15%. 1,5. Znači, pričamo više nego 10 puta više. U tom momentu Amerika je neki 20 i nešto posto svetskog BDP-a. Danas je Amerika 17%. Znači, Kina se približava to neko američkoj dominaciji. Zašto je to bitno? U svakom momentu, onaj koji drži deo kolača ekonomskog, to je bukvalno tako. Ekonomija je kao slava. Postoji kolač i postoji neka baraba na slavi koja uzme najveći deo kolača. I ta baraba drži najveći deo kolača. Daje taj kolač 50%, 20%, 30%, on drži najveći deo kolača. Ilustracije radi. Imate knjigu koja se zove Infamous Empire. Tarusha Karina, to je jedan indijski parlamentarac koji opisuje engleske, generalno engleske zločine u Indiji. Ilustracije radi, kada su Englezi došli u krajem 16. veka u Indiju, Indija je bila 24% svetske ekonomije. Znači, ono, početkom 17. kraja, Indija je bila Amerika. Znači, ono, kao što mi danas gledamo iPhone, Facebook je trte mrte i gledamo ka Americi, to je tada bila Indija, naročito kroz industriju ovih materijala, znači svila, kadifa, test, znači tkanja. Oni su tada bili 24%. Kada su Englezi napustili 1947. godine, znači kada je Mahatma Gandhi preuzeo Indiju, Indija je bila 4% BDP-a. E, to vam sada daje tu ilustraciju zašto je relativna moć nije moć. Znači, nebitno je koliko si ti sada u ovom, bitno koliko si ti bogat. Nešto se dešava. Relativno u odnosu na druge. Koruptivnih akcija. Prekida ti malo ovaj video i ton, tako da ne znam da li da se mrneš malo. E, čekaj samo.
isključi. Ova dvojica igraju, igraju Fortnite, e, ovde, pa je znači, Wi-Fi. Ovaj, guta im internet, ovaj, nešto se dešava, pa te u poslednjih par minuta ovaj, smo imali neke prekide. Da. Evo ništa, sad. Ajde da pitam ja nešto, se vratim na politiku. Da li misliš da je ovaj, da su izbori pokradeni? Vidi, ne znam da znate šta je Fortnite, ali sad imam jednog od 8 godina i jednog od 10 Fortnite. Da. Da. Ej, savršen primer borbe za resurse. Dolaze mlađi, ne zanimaju ih naše priče. Jesi mu gasio? Ja sam pobedio tako što sam ga natrao da ode u krevet. Ja sam... Zašto im sve pogasio? Nadam se da se bolje sada vidi, a? Da, da, sad. Je bolje sad. E, Nenade, ovaj... izvoli. Nenade, hteo nešto da te pita. Da, ja sam pitao da li misliš da su izbori sada pokradeni? Reci, reci. Vidi, stvar oko izbora, ja nisam neki veliki ekspert što se tiče tih stvari. Ono što znam oko američkih izbora da je to jedan nevjerovatno arhaički sistem. Znači, ja ne znam da znate kako se te primaries, znači oni kada se bore sami republikanci među sobom ko će koga da izabere ili demokrate, ja sam to gledao u Indijani. To mi... Znači, srpska slava je jedan progresivni moment za tako nešto. Ja mislim, kada se ove veštice u srpskim selima sretnu, ne znam, bajaju, vajaju, to je čudo za to. Ja sam prisustvovao kada oni prave krugove u tim njihovim opštinama, ovako napravim krug, bukvalno sve ovako krug, pa onda uđu ljudi u krug, pa onda ovi kažu ti si za ovoga, pa oni trče u krug, pa ko stane u krug, izbaci ovoga. Ljudi, to je jedno opšte ludilo, vi ne možete da verujete koliko je to primitivno, arhaično. Šta je problem američkih izbora ove godine? Oni su dozvolili ono što se zove da se glasa poštom. I to sada ti kad predstaviš, dobro, šta je sada tu šokantno, nikakav problem, da li ja dođem lično, to je za Amerikanca jedan veliki no-no. Znači, za Amerikanca da ti ne dođeš na glasačko mesto lično, da ne pokažeš svoj ono već šta treba da pokažeš i da ne glasaš, nego da nešto staviš u papir, u kovertu i da pošalješ, to je za njih velika kontraverza. I to je ono što ljudi ne shvataju. To su sad oni detalji, oni kažu, ok, ovaj je pobedio. One noći kada smo gledali predsednički, Nena zna, ono, ti si dovoljno dugo tamo gledao, prošli godovnog ciklusa, američki izbori idu do tog dana, onda tog dana to se kuva, onda ulaze te države, svi mediji i predstavljaju Florida za Peru, ono, Miami za, Severna Dakota za Žiku i bam, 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 ovi elektronni glasovi se saberu i to veče se proglašava pobeda. Ovoga puta se to nije desilo. I to je prva stvar koja mora da se shvati. Nije se desilo. Znači, nego je to trajalo 5, 6, 7, 8, 9 dana. Izgovor je bio COVID. E, naš ljudi ne mogu zbog COVID-a da se pojave, sada ćemo mi u raznim državama, četiri države, od ne znam ja, 50 država nisu uopšte dozvolile da se glasa. Tako da je opet, to je izuzetno, izuzetno kontraverzna stvar u Americi i šta će to izazvati? Bez obzira šta to, da ti ja sad kažem da su oni pokradeni, nisu pojma, ne, otkud ja znam koliko je to stvarno tamo, koliko je to prebrojeno. Ono što je kontraverzno da je to veče Donald Trump pobedio, tačka. A da je 7 dana kasnije Biden počeo da pobeđuje. I sad, kao i svaki izbori, vi meni kažete verujte političarima. Ja svima na svetu verujem političarima i ne verujem ništa. Za mene je svaki političar ološ. Svaki. Znači, apsolutno, ako imate prijatelje političare ili rođake, izvinite unapred, za mene su svi političari ološ. I to ću vam objasniti gde je moj neki taj filozofski point. To se vezuje na neko moje razmišljenja kuda ide svet u 21. veku. Tako da ćemo to odvojiti sa strane. Tako da su oni pokradeni ili nisu,
ali oni nisu regularno odrađeni onako kako se to radi u Americi. Tačno. Trump je izgubio, Biden dolazi 20. Ali ono što je Trump uradio, što niko nije uradio u poslednjih 100 godina u Americi, Trump je prvi čovek koji je napravio politički pokret u Americi za sebe. Tačno. To su pokušali panteri, ovi, oni, on je prvi čovek koji ima ozbiljan politički pokret iza sebe. I on će sada sa tim pokretom da krene u akciju prvog dana nakon što Biden stupi na vlast. Tako da, to je ono što je Trump postigao u Americi. Verovali vi u duboku državu ili ne, verova on ili ono što on ima je da Trump izađe, skupi 100.000 ljudi, održi govor i ti ljudi se prime. To je politički, to niko nije uspio. To JFK, to su priče za malu decu, ko pozna istoriju američke politike, kakav JFK nije mogao da privuče 10.000 ljudi. Evo, da organizuje najbolji govor, Martin Luther King je mogao eventualno da privuče 20-30% ljudi od Trumpa, čisto zato što je privlačio isključivo crnce i jako mali broj liberalnih Amerikanaca. Tako da je Donald Trump prvi čovek koji je napravio politički pokret posle Abrahama Lincolna. I to je jako velika promena u Americi i ta promena će se tek realizovati u sledećih godinu, dve, pet, deset i tako dalje. I evo sad stižemo do novog pokreta koji se zove Srpska mreža, koji postoji samo u teoriji, to jest u tvojoj teoriji, a što se mene tiče, ja sam unadenuo to ime još uvijek nesiguran na što tačno misliš. I ajde sad u kontekstu svega toga da su svi političari govnari, da im ne treba verovati da je Trump osnovao politički pokret, kako mi da udenemo, mogu da zamislim šta misliš, što znam šta misliš o političarima u Srbiji, kako u poziciji, tako i u opoziciji. Znam da ne praviš razliku. Kako sada u stvari organizovati tu srpsku dijasporu, odnosno migraciju, kako ti gledaš na nju i šta je u stvari Srpska mreža? Objasni mi šta, te dve reči, šta sam ja to rekao, a šta si u stvari mislio? Pa znaš i sam kada smo sedeli pa smo diskutovali i onda si ti to artikulisao kroz te dve reči, Srpska mreža. I sada, znaš, nekome to zvuči naivno ili ne znam ja kako, ali jedini način, to je ono što Amerikanci zovu ili ne znam Englezi networking, to je ta mreža. Naš osnovni problem, Srbi imaju ogromnu dijasporu i ta dijaspora nije nastala u zadnjih 5 godina, ne znam zbog Vučića, ta dijaspora je nastala poslednjih dva veka, poslednjih 200 godina, ako dođeš do Asenija Čanovića, vidjet ćeš da i pre toga je srpska imigracija bila veoma jaka, samim tim zbog naše geografske pozicije i istorije. Znači, mi smo jednostavno emigrantska nacija. Tačka. Slovenci nisu. Ja sam došao u Njujork, bilo je ne znam ja koliko Srba, iako sa faksa moj najbolji drug bio Slovenac. Nismo našli tri Slovenca, našli smo džupnika jednog tamo s kojim smo pili vino slovenačko i to je to. Srbi su emigrantski narod, kao što su i Hrvati, jednostavno silom prilika. I diskutovati da li je to sad dobro, loše, vama, znaš, ja mislim da je to besmislena ideja, to je jednostavno stanje u kom se mi nalazimo. Najbolji primer emigrantske nacije je po meni Izrael. Oni su, oni su imali zajednicu imigranata raštrkanu po celom svetu, desilo im se
što im se desilo tokom Drugog svetskog rata, desio im se holokost, onda je ogroman broj ljudi uništen i oni su se organizovali na takav način da su oni iz te emigracije stvorili državu. Znači, ne možeš ništa više da navedeš kao primer neko ko iz ničega, iz jedne čerge stvori državu. Ja sam silom prilika radio sa tim ljudima u Njujorku, radio sam za banku, posle sam radio za jedan fond koji se zvao John Levin & Company. John Levin je onaj moj lični prijatelj, inače najveći individualni donor u državi Izrael. Znači, on kad individualno godiče da neki pare za Izrael, John Levin je tu jedan. Ja sam od njih gledao kako su oni organizovani. Oni su organizovali nevjerovatno dobro. A šta to znači? To znači da matica, da Izrael zna, ti možeš da budeš totalno anti... Ja imam prijatelje u Njujorku, koji su kao neki drugosrbijanci ovde u Srbiji, oni koji ne mogu da smisle ni Izrael, ni njujorške, ni jevreje, ni religiju, ni ovu, ni ono koji je izvan toga, ali sistem zna gde su oni, šta su. To je jedina razlika između nas i Izraela. Oni su apsolutno organizovani, mi smo apsolutno dezorganizovani. Ja sam bio par puta deo tih inicijativa, posljednji put u Cirihu, ne znam, ja mislim 2016. godine, kad su oni mene zvali da održim neki govor, gde sam ih ja, naravno, onako, došli su ti kontutni ministri, ja sam ih, naravno, u svom stilu iznapušavao, pa im se to nije svidelo, jer moj sistem je bio, znaš kako su Srbi preko, i evo, ne znam da će Nenad da ti potrebno, mi se skupimo sve, imamo fantastične ideje, imamo puni smo entuzijazma, energije, i sve se to završi sa harmonikom, pevaljkom i u 4 ujutru ko će da porazbija čaše, a ja sam u tome jako dobar. Razumeš? Ne padam u tom sportu iza, gledam da se istaknem na sve načine i prvi priznajem to. Šta je problem? What's up with the next day? To je ono što će svaki džuda ti kaže. Šta ćemo sutra ujutru? Mi nećemo ništa, mi ćemo da imamo ulog, da odemo svaki svoj putem, a oni će da se organizuju. Procene naših institucija, evo, ja vas dvojicu pitam, ti kažeš, Marko, kažeš srpska mreža, Nenade, ti si dovoljno dugo u Torontu, imaš svoj podcast, imaš svoju mrežu, koliko je nas van tamo? Procene su od 1 milion do 5,5 miliona. Znači, za mene kao nekoga koji barata ciframa, vidi, to je kao da kažeš, rekao si ništa. Šta to znači? Gde su ti ljudi? Ko su ti ljudi? Čime se ti ljudi bave? Ja bih volao da neko negde, kaže, Nenad Stanković, živi u Torontu toliko godina, imao je tu firmu, radio je to, sada ima podcast, bavi se tim, to su mu. Zašto? Ne zbog neke, a sada... naše one priče pandurske da mi hoćemo Nenadu da naudimo, nego je ono osnovno pitanje, šta ako Vladi Đukanoviću treba neku stranku koji se bavi onome kojim se ne bavi, kako da ih spojimo? To je velika prednost Izraela. I ono što je Mosad uradio, i ono što je Izrael uradio, napravili su informacioni sistem koji sve to jako dobro hendluje. A da minimalno narušava tvoja ljudska prava kao Nenadu Stankoviću, ne znam, Srbinu, ili građaninu Srbije, onda sad se ne bacam u te etičke euforije. Poenta je umrežavanje ljudi. Umrežavanje uvek donosi, ono što sam ja govorio, nije poente u parama, u ekonomiji je poente u dodatnoj vrednosti. Kako da stvoriš dodatnu vrednost u ekonomiji? Kako da stvoriš dodatnu vrednost u kulturi? Kako da stvoriš dodatnu vrednost u umetnosti? Kako da stvoriš dodatnu vrednost? Znači, ako napreduješ, imaš osnovnu vrednost koja je vredna 100 i dodaš neku vrednost, 103,
sad si bolji, kako god je merio. E to je ono što su oni uspeli, a mi nekako kao da idemo unazad. Ja kažem njima, mi što se više sastajemo po tim forumima tamo preko, mi se više delimo, nemamo sistematski, ne sistematski, nego sistemski pristup tom problemu. I to je ono, ja i Marko smo, evo, već imali, ovo je, ne znam, ja već peta, šesta diskusija o tome, kako to, ljudi, ja vam ne pričam, sad ćemo mi sada da se ispričamo ovde o nekom podcastu i mi ćemo da rešimo. To je veliki problem. Po meni je to krucijalni problem napretka nas kao društva. Znači, imaš Srbiju sa svojih 7 miliona stanovnika, ono, Kosovo, neko gledaj kako hoćeš, ali imaš ogroman potencijal, ekonomski, intelektualni van Srbije. Znači, poenta je kako da umrežiš te stvari na najoptimalniji mogući način. A kako da ih umrežiš, pošto Izrael ima Mosad i imaju jednu povezanost koja je drugačija od ove naše, jer smo mi po prirodi, jel? I onda smo i razgovarali o tome. U jednom trenutku je izašlo kao ideja da je možda neki nezavisni mediji, portal ili nešto što bi moglo za početak da te prosto ljude privuče. Jer ovde ti znaš kakva je situacija u Srbiji medijska. Režimski mediji su apsolutno zatvoreni. A preko puta njih imaš samo jednu medijsku, i to prilično veliku imperiju, to je United Media, dakle stranu firmu. Kad je reč o srpskoj mreži i o Srbima u celom svetu, jer ja koliko razumem, evo sad pričamo o srpskoj mreži, imamo Nenada koji je Kanađanin, imamo tebe koji si Srbin, imamo i mene koji sam Srbin. Nas dvojica smo u Beogradu, on je u Torontu. Ali pričamo o srpskoj mreži koja je... Srpska mreža za ceo svet. Jel? Znači, ta srpska mreža bi trebalo da uključi i neke ljude odavde, ali bi trebalo da mobiliše i te ljude tamo. Ja ne znam, ono što fali po meni, i to sam već pričao na ovom jednom panelu, Nenadom, fali jedan, ali za to treba stvarno dosta iscimavanja i dosta jedan pravi biznis plan kako to da se odradi. Treba jedan pravi news portal koji je nezavisan, ali baš skroz nezavisan, i usmeren pre svega ne samo ka popuno slobodnom informisanju, nego i ka umrežavanju. Znači da njegova primarna delatnost budu vesti, a sekundarna da budu umrežavanje, znači da budu članovi, da bude plaćene članarine i da ti u stvari na taj način dođeš do tih Nenada Stankovića i onih koji su otišli odavde i odavde. Ne znam šta misliš ti, ne znam šta ti vidiš kao alternativu u toj, na primjer, ideji. Pa vidi, to je ono čemu smo pričali. Apsolutno bi bila neka informativna mreža. Šta je tu problem? Pomiriti ove naše... moram da kažem prve i druge Srbije. Kako spojiti sve ljude, a da tu bude, a da deo te mreže rado bude neko ko je ono, ne znam, vernik i čovek blizak i privržen Srpskoj pravoslavnoj crkvi, kao i neko ko je totalno liberalan, ono, ateista, koji živi ne znam nija gde, koje su te stvari koje bi mogli da spoje. Po meni, te stvari koje mogu da spoje te ljude u osnovnim vrednostima su isključivo te neke ekonomski momenti. Znači, napraviti ekonomski moment za našu dijasporu prema matici. Šta to znači? Mnogi ljudi, a ja sam investirao određen novac ovde u Srbiju, i zato što sam gledao iskustvo drugih ljudi, prošao sam ok, ali su mnogi ljudi
imali jako loše iskustvo. Da, ono, zajam za, ono, za preporod, trte mrte, i pre slobe, i za vreme slobe, i posle slobe, ljudi imaju jako loše iskustvo. I onda ti kada priđeš nekome u dijaspori, kaže, investiraju u Srbiju, oni kažu, pa da, ali prevarili su me, ovoga su prevarili, tako dalje, tako dalje. Znači, taj ekonomski moment je izuzetno bitan, zato što taj ekonomski moment kroz investicije privlači i kulturu, i zdravstvo, i obrazovanje, i nauku. I to je, po meni, taj moment prvi koji mora da se reši. A ja sam imao i predlog, kad si više malom, da se ovde napravi ne neki investicioni fond, nego garantni fond. Šta je garantni fond? Garantni fond je kada ti dođeš, kada Nenad Stanković dođe iz Toronto i kaže, a ja ću da uložim u X priču u Srbiji, da država garantuje određeni deo tih para. Znači, za svakog investitora je, svaki investitor shvata rizike. Znači, ti kad investiraš novac, ti investiraš novac sa idejom da ti se vrati ta glavnica, ti se vrati nešto preko toga. Ali svaki investitor je svestan da taj novac isto zbog određenih rizika može da izgubi. Ali niko, retko ko pristaje da izgubi sav novac. A mnogim našim ljudima se upravo to dešavalo. Izgube sav novac. On dođe ovde lupan sa 10.000 dolara, 100.000, milion, pet, izgubiš sve. I onda, znaš, to ti onda ide... Ali zato pričamo o besmislu da nešto počinje od državnih institucija ovde. Evo sad imamo istog Sinišu Malog, koji s jedne strane imamo Anu Brnabić, koja nudi elektronskim nomadima poreske olakšice, a onda imamo Sinišu Malog, zato što je država totalno u kurcu sa parama, koji sada hoće da oporezuje freelancere 6 godina unazad, pa čak i gastarbajtere koji u državu... Na, i tu mogu, ja vidim, ja sve te detalje znam, ja sad ću ti ja objasniti kako to ide. Po meni, samo završim ovo u smislu da po meni i... Ja bih najviše voleo da mogu da može se ignoriše taj ekonomski moment, ali nažalost ekonomski moment nikad ne može da se ignoriše i sve počinje od njega. Znači, pare su potrebne za sve. Potrebne su za ekonomije, za goli život, potrebne su za podcaste, potrebne su za kulturu, potrebne su za zdravstvo, potrebne su za sve. Tako da, po meni, osnova te srpske mreže mora da bude neki sistem kako da Srbi iz daleka investiraju u Srbiju, a da im njihovi braće, sestre, rođaci i drugovi te pare ne unište 100%. To je po meni prvi i osnovni moment koji mora da se reši. Kako to rešiti? Ljudi, ništa, ovo nije jednostavno. Ja sam sa Nenadom pričao pre neki dan, mi pravimo neki golf simulator tamo kod druga, ovaj moj drug koji pravi to čisto iz pozadine viče, kaže, vi ste se prvi kao setili toga, bravo. A lik je imao mnogo internetnog iskustva, kako dobro, tako i lošeg druge vrema. Bio je po mnogim zatvorima, po zapadu, tako on kaže, dobro ste se vi, kaže. Genijalno setili, ali neće to ići tako lako. Naravno da neće ništa, ima neki veliki cilj, ne može da bude lako. Po meni je, nažalost, mora da se reši taj ekonomski moment kako ljudi da vrate pare u Srbiju, a da te pare budu sigurne. To je prva i osnovna stvar, da bi se sve kalemilo na to. Evo vidiš, sad mi je palo nešto drugo na pamet. Ja sam kao čovek iz medija, meni je palo na pamet informativni portal, ali ti kao čovek koji već je radio sa investicionim fondovima, šta misliš o novom investicionom fondu koji bi bio usmeren, ali sa jakim licima koja bi stajala iza tog investicionog fonda, poput, na primer, tebe ili još nekih tvojih ortaka, ne znam ko ti je ekipa, kako zvuči u stvari investicioni fond koji bi se zapravo bavio time i koji bi okupljao migraciju svakoga ko uloži 20 dolara i 50 evra, da se tačno zna koliko mu je shareholding u investicionom fondu, koji bi bio... Ne, vidi, to je apsolutno jedan od modusa operandi, ali struktura investicionog fonda ti uvek dolazi posle direktne, ono što se zove FDI, Foreign Direct Investment.
Znaš, razlike između fonda i foreign direct investments je, na primjer, kada ti, ne znam, ti do, a evo, Nenad dođe iz Toronta i otvori fabriku namešta. Kao što sam ja iz New Yorka došao ovde, to ti je direktna investicija, kupio zemlju, napravio fabriku, kupio mašine. To ti je foreign direct investment. Fondovi dolaze te kasnije. Oni su jednostavno u celom ekonomskom investicijom ciklusu dole, niz put nekog evolutivnog sistema. Tako da oni apsolutno su deo te priče, ali tek kada organizuješ ovaj moment da neko može ovde da dođe, da plasira svoje pare, a da ne mora njegova, ne znam, strina, stajka da bude garant za to, nego da država u nekom smislu kaže ok, ako si doneo novac iz te jurisdikcije, taj novac je stav oprezovan, i ti se ga doneo u Srbiju, mi ćemo ga, ja sam im predlagao, nije poenta garantovati celu priču, mislim, ne mogu investicije da budu ono risk-free investments, to bi bilo besmisleno, svi bi navrnuli ovamo. Ali ja, moj predlog je bio, ok, garantujte 50%, znači, dođe Marko iz Nemačke i napravi ovde hotel, uloži 1 milion eura, ono, kroz fakture i to, i njemu država kaže, ok, ti imaš garanciju sledeće 3 ili 4 godine za 500.000 eur. Ako ti ovo pukne iz naših srpskih ludila, nisi dobio ono dozvolu da prodaješ bananice i tako dalje, da će se tebi bar pola para od onoga što si uložio vratiti. I mnogi ljudi bi pristali na to. I to je taj neki moment koji mora da se desi, i po meni iz koje mora da se rodi ta srpska mreža, zato što svi drugi pokušaji su bili ono što ja zovem soft pokušaj. To je znači, ajmo da napravimo ono, ne znam, neki medij, portal, ovo, ono, trte, mrte, vamo tamo. Pare su te koje stvaraju moć institucije, individue ili sistema. To je tako, svidelo se nama ili ne, imate na hiljade i desetine hiljada imućnih i bogatih Srba širom sveta. Ja imam prijatelja, izuzetno bogatog, evo jedan prijatelj koji mi kaže, onog momenta kad ti meni u investicijnim krugovima u Srbiji pomeneš moje ime, mi više nismo prijatelji. Ja neću da investiram tamo 1 euro, baš me briga. Izuzetno bogat čovjek, pričamo stotinama miliona. Zašto on to tako misli? Ja mu kažem, iz čistog iracionalnog, emotivnog prezira prema sistemu koji je njega izrodio. Ja, 1992. godine, kada sam otišao, ja nisam otišao u nekoj, ja nisam otišao ono što kažu trbuhom za kruku, nisam, ne mogu da lažem da sam begao, da sam bežao i od nekih metkova, to bi sve bilo izmišljeno, iako ono, odbio sam služim vojsko, ono vojsko sam bio 9 dana, to mi nije zanimalo, ali ne mogu da tvrdim da sam prošao neke muke. Ovaj čovek je prošao nevjerovatne muke, znači ono, paklene muke sa 18 godina, i on ima toliku averziju, e sad kako vratiti tog čoveka? To su sve ono, pratit ćeš ga tako što mu kažeš, mi ti garantujemo 50% tvoje investicije. Ali imaš primjera puno, pogotovo ova sada generacija Miloševićeve emigracije, koja sada pred penzijom u narednih 5-10 godina, svi će da idu u penziju i ne znam da li će moći ovdje da zadrže taj životni stil sa tim prijateljima. Znači, imaju svi kuće, imaju, znači, investirali su u nekretnine koje su ovde, bar u Torontu, bile veliki bum, i svi će prodati to i vratili bi se tu u Srbiju sa, recimo, 300-500 hiljada dolara. Ali oni nisu oni tema, znaš. Ne, ali zašto nisu tema ako ih ima puno? Pa evo reći zašto nisu te, zato što oni nemaju investicioni kapital. Znači, oni dođu ovde, mislim, surova se, znači, neko ko dođe ovde da umre u sledećih 3, 5, 7, 10 godina i da krcka te pare, oni nisu tema, znaš, zato što tebi država, ono, svaki sistem napreduje i stiče od investicija. Ti investiraš dalje i od tih investicija se stvara ta dodatna vrednost i društvo postaje bogato. Recimo, prijatelja koji hoće da kupi mali hotel u Beogradu. Naravno.
neka kupuje što brže. On neće da umre. On neće da umre u Beogradu, ali hoće da... Ali on nije profil penzionera. Znači, imaš profil penzionera. Ovdje imaš armiju ljudi koji ti se vraćaju. Ovdje ti se konstantno ljudi vraćaju. Znači, ja znam armiju ljudi. Da li Nemačka, Kanada, ovo, a Švajcarska, oni se konstantno vraćaju kako se naš prosječan čovjek u Švajcarskoj penzioniše se danas, on je sutra ujutru u štatu. Niko živi ne ostaje u Evropi, mislim, ono, a ja nisam neki veliki evropec i ja prepitam. Dobro, mladi izlaze, a maturi se vraćaju, jel? Maturi se vraćaju, ali nije u poenta u tome. Maturi se vraćaju već 100 godina, kao što mladi već odlaze 100 godina, tako se i maturi vraćaju ovaj 100 godina. Retki su ti naši ljudi koji umire u Nemačkoj. Ja ne znam da li ti uopšte i postoješ, što bi otišao tamo, kada možda se vratiš ovde, gde ti je sve tri put jeftinije. Point je u tim ljudima koji su u prime godinama, koji su u svojim 40. i 50. koji su u svojim, da kažem, svojim ekonomskim prime godinama, a znači koji su stvorili neki kapital, koji su dalje žele da investiraju i kako njih obezbediti da oni investiraju, oni su taj pogon cele te srpske mreže koji će dići to. Vidi, po meni, to će se desiti u jednom trenutku kad god. Stvorit će se to poverenje, a samo je pitan da će se to desiti, ne znam, 2020. ili 2025. ili 2035. To sad, ne znam. I ko će da bude inicijator tog? Oni koji dolaze... Šta je sada interesantno? Mi imamo ovaj financial consulting firm ovde. Meni je mnogo lakše ovde da dovučem Švajcarca da investira u Srbiju nego Srbiju. Švajcarac dođe ovako, ja mu pošaljem izveštaj iz JP Morgana, on pročita, a ja krenem pričam sa Srbijom, on krenem pričam Sloba, Tito, Vučić, Prčić, a ja već, ono, posle 15 minuta, ono, važi. Dolaze ti sve. Dolaze maso. Srbija ti je hit za investiranje. Za proizvodnju. Jedno najboljih mesta u Evropi sad da postiš proizvodnju. Fantastično mesto. Pravni sistem ustrojen sa Evropskom unijom. Jeftina radna snaga i stručna. Šta više hoćeš od toga. Dobro, Marko, je li ti to ne vidiš to? Pa ne znam, znaš šta, zavisi kada si, malo pre sad pomenuo taj primer kada Brnabićka nudi digitalnim nomadima poreske olakšice stranim, a domaćim digitalnim ne nomadima nego freelancerima prete sa oporezivanjem 6 godina unazad i to nekim suludim ciframa zato što je očigledno korona uzela danak i ovo hendlovanje korone, ja mislim da je uzelo danak ovoj privredi i da se sada traži lova na sve strane i da su ovi sada verovatno, a ti mi ispravi Vlado ako greši, to su verovatno neke taktike zastraši pa onda posle ponudi neko rešenje koje će svima biti prihvatljivo, jer naravno da onaj koji radi i ko živi ovde, je to naravno da treba da plati porez? Da li je naravno da neko živi u Srbiji, a radi preko Upworka i pare mu ležu na PayPal, a radi za, ne znam, neke Engleze, na primer, taj neko može pare sa PayPala da pošalje na PayPal svom stricu u, ne znam, Minhen, a taj stric onda da mu pošalje cash Western Union. I eto, na najglupiju foru, kako ti možeš da zajebeš, jer neće ovde vlast moći tek tako da češta PayPal. Ma ne, apsolutno, ali ti možeš shvatiti, ti si počinio krivično delo. I to, i ti možeš se, koristiš čime hoće, vidi, još laka stvar je, staviš masku na glavu, uzmeš pištolj, uđeš u banku i završiš priču za 5 minuta. Taj zakon koji Srbija ima je pre ljudi, svi su zakoni prepisani od Evropske unije. Poenta je, ja ću vam objasniti gde se ljudi zbunjuju. Poenta je ono što se zove residency. Gde si ti rezident? Ti kada si rezident određene države, da li si ti freelancer, ali tako je to. Kako ti se u Evropskoj uniji
i u Americi, a sada i u Srbiji, definiše rezidenciju. Mesto gde provodiš više od 183 dana godišnje. Znači, više od pola godina. Zašto sam ja zadnje dve godine bežao iz Engleske? Da provedem manje od 183 dana, da ne bi potpadao po njihove zakone, po njihove poreske zakone. Ja mogu, ja sam mogao da ostanem tamo i da me boli ovo, ali ti ulaziš u krivični prekršaj. Šansa da te otkriju jako mala, ali otkriju mala, nikakav problem. Ovo, vidi, ono, zakonske odredbe idu. Kazna finansijska za tamo, zakon, ovaj kazna zatvora od 1 do 3 godine i rizikuj šta hoćeš. Srbija ima isti zakon. Freelanceri, odlično, ovaj, pošto moje ovaj, deca gledaju ovog bebu praseta, ovaj dečko koji je tu, ono, svoj YouTube kanal napravio ogromne pare, vozi Lamborghinije, evo sad je bio kod nas u golf klubu, tamo sliko sa ribicama, sve. Ja obožavam takve ljude, respekt, kralju, ono, svaki, ono, top. Ispostavio se da on nigde ne plaća porez, a on je rezident Srbije. Zakon u Srbiji, kao u Francuskoj, kao u Kanadi, kao u Engleskoj, kaže veoma jednostavno, sav novac koji dođe tebi na račun od poslovnog partnera, znači firma, bilo gde u svetu, tebi kao privatna osoba uplati pare u Srbiji, ti moraš da platiš poreze i doprinose plus poreze. Tačka. Znači, nije to nov zakon. To je samo zakon koji su oni ignorisali da ispoštuju. Tačka. Kao što pevaljka ode i peva večer s nama, svi ekite, dum, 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 ona stavi u džep i ne ode u poresku prijavu. Je tako, ide i prijavi. Ok, ti si počinio krivično delo, to je tvoj rizik. Da, nisu ga toliko ignorisali koliko nisu u stanju da ga sprovedu, zato što svako ko je imao posla sa poreskom upravom, evo ja sam preduzetnik, jel? I preko svoje preduzetničke radnje, moja preduzetnička radnja obavlja umetničku delatnost, snimanja emisije Dobar loš zao za United Media iz Luksemburga. Znači, to delo je kao vrlo prost posao. I ja plaćam paušalni porez. Ali već za to je tako drkanje, razumeš, da ni poreska uprava ne ume da se snađe sa e-sandučetom, da se snađe sa, ti moraš svaku, dakle, moraš fakturu koju šalješ u inostranstvo, to je taka papirologija i tako drkanje da se u njoj ne snalazi poreska uprava, tako da, znaš, stvari u tome da, stvari u... Mare, pore u papirima, pare su u papirima. Ja. To što Srbi ne vole se bave papirologijom, ja mnogo volim papirologiju. A s druge strane imamo ove ekipu opet u vrhu vlasti koja na svojim primerima pokazuje, evo na primer premijerka i njen burazer, imali smo nekoliko slučajeva da, ovaj, je, da je njegova, to je firma u kojoj je bio direktor, tim ispravi ako grešim, ako je to... Da je Aseko imao privilegovane poslove i privilegovane pozicije u raznim ovaj poslovima i da su bili dobili na tome stotine miliona. Dakle, i imamo tog Sinišu Malog koji ima afere i afere, stanove u Bugarskoj i nešto što su istraživale agencije za istraživačko novinarstvo koje nemaju veze sa... strankama, nego upravo postoje BIRN, KRINK, CINS, upravo postoje zato što ne postoje nikakvo neutralno telo u ovoj zemlji i sudstvo je vrlo diskutabilo koje može da procesuira to, nego to rade istraživački novinari. I kako pa sam nema, to... vidi, nema neutralnog tela, postoji samo sudsko, postoji samo sudstvo. Nema u Americi neutralnog tela koji ne... Postoji sud, ti ne platiš porez, porez kad te stisne, predate u sudu, oni te osude i robijaš. Jako dugo. Nema tu priče. Ono, to da li su se političari pokrili papirima u svojim procesima ili nisu, to nema nikakve veze sa zakonom koji se odnosi na kakav porez treba da plaća individua kome ležu pare sa van zemlje od strane firme. Tebi, kada Pera Perić uplati pare iz Švajcarske, Marku Vidojkoviću, i sa privatnom računom, i napiše tamo porodična pomoć, kraj, sve završeno. Uradi transfer, transferiše ti 50.000 dolara i to je to. Za ono, porodična pomoć, kraj. Samo to treba da kažeš. Onog momenta kada ti firma prebaci pare na tvoj privatni račun, to se gleda kao plata.
i te pare se gledaju kao bruto ono. I to je jasno kao dan. Znači, ja imam zaposlene u ovoj zemlji. Ja sam, imam tu američku foru, ja svakome ko me kaže, ja kažem ti imaš 1000 euro platu. Iako ne, to oni primaju, ne znam, ja 650. Zašto? Moj trošak prema tebi, radniku, je 1000 eura. Šta ide državi, šta ide tebi, mene kao nekog kapitalističkog vlasnika, ne zanima. Idi ti pa se raspravi sa državom. Reci državi, nemoj da me oprane ovo što mi daje ovaj, ali ja ne želim da to bude nelegalno. Ja hoću da bude to transparentno i ja to prijavim državi. Onda država dođe i kaže, ok, mi ćemo uzeti ovde u Srbiji za svaki 100 evra koje primaš neto, ti primaš 60 i moraš da platiš 65%, znači 65 eura za porez, ono što se naši sam su se zovu porezi i doprinosi. Porezi i doprinosi idu do određenog nivoa, znači ne plaćaš ti apsolutno. Znači tebi je porez na platu nekih 10%, ko idu, znači porezi i doprinose, ne plaćaš. Tako da ti u Srbiji imamo ono što se zove regresivnu poresku politiku. Što je jako zeznuto. A to, ove... U svim državima imaš progresivnu. To jeste... Znači, to jeste ovde ti se najviše isplati. Ako primaš veliku platu, ja gomila mojih prijatelja Spanca, koji su prebacili ovde, ono, zašto? Ono, prima platu 30.000 dolara, eura, on poreze i doprinose plaća samo na prvih 2000 eura. Znači on plati ono socijalno, zdravstveno i penziono 65%, a ovih drugih lupam 28.000 mu se oporezuje samo po poreskoj stopi koja je jako niska. Tako da ti za jako velike plate, ti je to, Srbija ti je raj na zemlji. Za jako male plate one plate. Tako da ti kada gledaš te freelancere, kakvi freelancer, ne mislim, što znači freelancer? Trla baba lan, ono. Freelancer ti je samo neko kome neko uplatio pare, a gde nije zaposlen za stalno. Tačka. Znači, ono, ja, ti ja, kao nekog, ne znam, freelancera, i platiš me privatno na moju firmu. Da li ona bila, i uplatiš Marko Vidojković je platio Vladu Đukanoviću da mu, ne znam, uradi dizajn, ne znam, ove kuhinje. Ja ti dizajnam kuhinju, ti me platiš. Ja moram da platim sve poreze. Ono što freelanceri nisu plaćali do sada, to je samo slaba tačka našeg poreskog sistema. Zato što zakon koji postoji već 15 godina, jednostavno nije implementiran. Pa su se ovi sada probudili kao, a je, vidi, treba i ovi da plate ovaj porez. To što pevaljke i pevači ne plaćaju poreze 100 godina u Srbiji, čita vek, alo, čita vek ne plaćaju poreze nikakve, već naš problem, ja kažem, a što, nemoj da ih oporezujete tako kako i Kiti, nego, brate, proceni njegov, znači, ako neki, ono, pevač, ne znam, ni ja, ono, ja obožavam narodnu muziku, tako da neko ne shvati pogrešno, ako neki, ono, pevač Miroslav Ilić ima kućerinu na Dedinju, samo ga odredi, kaže, brate, godišnje, daj ti 100.000 eura, pa ti, bato, peva i do besvesti, razumno. Pa ti nas ubedi, kao Amerikanci, da to nije tako. Onda sedi jadan da ubeđuje da tamo da snima, da ga Marko nije okitio sa 500 eura, i tako dalje, i tako dalje. To ti je samo slabost poreskog sistema. Amerikanci su poznati po tome zato što je taj IRS, Internal Revenue Service, jedna jako brutalna institucija. U Americi kada ta O.J. Simpson ubiješ na primjer svoju ženu i na njenog ljubavnika, uzmeš dobrog advokata, mi nikakav problem, smo po 6 meseci rekao ti si slobodan čovjek. Kada pogrešiš nešto u poreskoj prijavi, oni ti veoma kažu, ovo nije deo krivičnog sistema. Ti moraš nama da dokažeš da si u pravu, a ne mi tebi kao sistem da si ti uradio nešto nažao. Tako da je to u toj svetoj demokratiji jedan ozbiljan deo sistema koji ne mora ništa da dokaže. Oni moraju samo da te optuže. Kako te optuže, ti moraš da doneseš sve dokaze da si ti u pravu i da si učinio ono sve što treba. A u tom predstavu, ja sam gledao ljude, pa ti oni kažu, ma kaže, nije otac od mog kuma je bio freelancer, ona i žena, a oni mi kažu, ma kaže, nije problem, šta to ti je dve godine robije, šta. Sve što imaš i dve godine. Ajde da završimo
da se vratimo na dijasporu. Šta je po vama dvojici rešenje za uspostavljanje neke veze dijaspore i matice? Evo, ja ću prvi, pošto ja nemam nikakve veze sa dijasporom, osim ovako drugarske i toga što dijaspora čita moje knjige i gleda moje emisije. Dakle, ja sam neka njihova konekcija sa maticom. I ja... Kažem da sve knjige koje sam ja nabavio od Đubreta su prodate, tako da ću još poručiti. Hvala ti, hvala i tebi, a hvala i Vladi, jer znam da je i on kupio jedan buljuk đubreta i drago mi je da to ide i tamo dobro isto kao i ovde. To vidiš, ja sam mislio da koje smo na državnom nivou konfiskovali da ljudi ne bi čitali ovo đubre, alo bre, ne može to tako. Kako kod Nušića kad kupovali celo izdanje novine. Jel to ima, piše? Da, 18. izdanje piše. Dešavalo se. Mislite da se zajebavam, ali Udba radi, ljudi, Udba radi, otkupljuje knjige i imamo kamin ovde, svako veče upalimo, spržimo po 5000. Ako možeš Vučiću da pošli. Čekaju Marecu za neke potpise za prijatelje, to će... Jebi ga, situacija je taka, nikako da se vidimo, ali vidim da ti imaš rešenje za sve, tako da vidim i da ćemo se videti. Dakle, ja odavde ne mogu da vidim, evo, tek sad mi je sinulo kad sam sa Vladom popričao i to ovako kako smo popričali kao gosti kod Nenada oko srpske mreže, vidim da je situacija takva, da je situacija zapravo mnogo ozbiljnija. Ja Vladimira vidim kao jednog... Jel bi mogli tebe da nazovemo, znaš, entrepreneur. Ti si entrepreneur. Jesi to tako kaže? Da, preduzimač. Baš tako, entrepreneur, preduzetnik. Ja ali očigledno i dobar savjetnik. Dakle, kogod je dobronameran u ovoj državi, u smislu ekonomije, ja mu preporučujem da popriča sa Vladom o ovim stvarima. Jer iz onoga što sam ja u Vladi naučio, iz ovih godina i po dana koliko se družimo, jeste da je čovjek pošten i da zna znanje. Dakle, prošao je dosta toga, za razliku od mnogih koji nisu prošli ništa, a pričaju prazno. Ja bih preporučio da se njemu obrate. Ja nemam rješenje za ovako rasturenu i razglavljenu maticu, moje je da ih zabavljam. Jel, tekstovima, ja ih zabavljam emisijama, ja ih zabavljam knjigama, vidim da je njima drago, ali opet s druge strane vidim da im je žao što nisu malo više involvirani, da se tako izrazim, a očigledno da postoji način o kome ja nisam ni sanjao, na koje emigracija može snažno da grune u ovoj zemlji. Ali ja opet mislim da situacija, odnosno da politička klima mora da bude takva, da se lokalnim kabdahijama ne da, dakle moramo imati zapadnu podršku za tako nešto, da se lokalnim kabdahijama ne da, da useru stvar i da svakome ko pokuša nešto ovde da uradi, upropaste posao, jer ume i to da se desi. Ali evo ga, Vladimir Đukanović je tu, jebe majku jednima i drugima i ne fali mu dlaka z glave, ni dolar iz novčanika. Vidi, ono, znaš, Mare, kada ti kažeš ja njih samo zabavljam i to je veliki deo toga, znaš. Ja sam bio tamo, nije lako biti tamo. To, cela ta priča, ja sam otišao pun entuzijazma, ali isto tako znam šta znači mokar jastuk usred noći, pun suza. Kada ti zafali Beograd ili ti zafali, ja sam odrastao na Petlom brdu, tom svetskom centru kulture i estetike. Kada ti zafali Petlovo brdo, kada ti zafali majke i otac. To su iluzije, to su priče. Ja sam onda u jednom trenutku bio, vidi, ja sam 90. umeo da dođem ovde. Ona putovanja su išla, ne na to zna, ideš tamo, pa letiš za Frankfurt, pa za Bundipeštu, pa kombijema. Ja sam znao da putujem 40 sati, da bi bio ovde 12 sati, provedem 12 sati, okrenem se i vratim se. Jednostavno, to što ti radiš, kada napišeš knjigu, kada napišeš nešto, naravno na tom nivou,
tim ljudima znači, to je kao pojačalo, to je kao kada sviraš nešto ono unplugged i onda to pojačaš, a naravno onda je pojačalo, svima prija, rock'n'roll svima prija, tako da oni tako i doživljavaju i tvoja konkretno dela, zato što su njihove emocije pojačane. Kada god ti kaže da nisu, kleveće i laže, to je samo koliko si moćan da prikriješ svoje emocije. Ja sam dugo radio na tome da krijem svoje emocije, onda sam došao u nekom momentu u životu kad sam odlučio neću krijem više ništa. Baš. Neću krijem više ništa. Mislim, kad sam dobio decu, rekao sam, vidi, neću više nikome ništa reći što nije ono čista istina, koliko god ona brutalno bila. Kada se napijem, dođem iz kafane, reći sam došao iz kafane, a kad se pretorim, kad se naduvam, reći ću, brate, naduvo sam se kao majka i više me ništa oko toga ne zanima. A ti ljudi koji žive tamo preko, a i ne da će, ja vam se nadam to potvrditi, jer si dalje seća sa tim ljudima, nije lako biti izmetnut iz svog nekog korena negde tamo drugde. Jer najlepše bi bilo, kao što ja se sad malo osjećam, mislim, ja se vratio iz Turske pre nelju dana, uspili smo, pobegnemo malo. Ja ne mogu da izdržim nigde dugo, to je moja priroda, ja ne mogu, ima ono što kaže, može duže pod vodom nego u kući, ja sam savršen primer, ja jednostavno i pod ovome gledam da odem negde zato što moram da odem, zato što ono, i jednostavno taj moment gde ti misliš da nekoga zabavljaš je nekom u tom trenutku sve. E, ta mreža mora da obuhvati sve. Da je mreža za ribu, ona mora da uhvati sve te ljude. E, kako uhvatiti sve partizane, četnike, Srbe, ludake, a da se niko ne uvredi? Ja sam to nekako pokušavao kroz svoju retoriku i na kraju sam došao do jedinog zajedničkog imenujaca, to je to, pare. Znači, daj da nađemo ekonomski osnov kako da napravimo srpsku mrežu, pa ćemo onda veoma lako da stavimo tu i Srpsku pravoslavnu crkvu i sva kulturno-umetnička društva i sve rokere i pankere i tako dalje. Ja sam naučio sve da poštujem, umem u jednoj večeri da odem i na muziku u najgoru rupu u Beogradu i onda da odem na najluđi koncert hardkora. Tako da kako da skupimo sve te ljude? I ta neka osnova je da vratimo to neko poverenje, da ljudi ako dođu, ako kažu, ej, matico, evo ja sam doneo ovu moju jadnu crkavicu, ovih mojih 100, zaradio sam 200, evo 100 ću vama da dam, ali nemoj da izgubim 100. Zato što je tu ljudima, ja sam uvek pokušavao da bežim od tog monetarnog momenta do verovatno pre nekih 10 godina kad sam shvatio da mnogo je to bitno. Znaš, mnogo je, neki ljudi samo tako umeju da ti iskažu ljubav. Neko ume samo da ti da svima pokojne strica, on je samo umeo novac za nam da. I to je nekad nekim ljudima u mojoj porodici. A ja se njega sećam jako lepo danas, pa jesmo sa tim parama se mi kao klinci jako lepo provodili i znali smo šta da kupimo u tom momentu. Tako da taj novac koji ti gastosi donesu mora nekako da bude obezbeđen, da se oni ne bi osjećali, nije njima problem da donesu, ne znam, 1100, 200.000 dolara i da izgube nešto. Ali njima je poenta da izgube, njima je mnogo veliko poniženje da izgube sve. Razumeš? Nije u investicijama uvek povraćaj novca sve. Ima tu i emocije, ima tu i momenta ponosa, ima tu i momente, kaže, vidi, ja sam, ja sam u Izraelu investirao u tu softversku firmu i to se meni 10 puta vratilo. Nije to samo u parama, ne može on potrošiti sve te pare. To je u onom momentu, ja sam u svoju maticu dodao i to se oplodilo. Znači, to ono kada si ti rekao ovo, znaš, to nekome možda zvuči i sirovo i nepristojno, ali ljudi, to je nažalost osnova koja će nam doneti sve ostalo. Oni su pokušavali kroz decenije da to, naprave te mreže, ja poštujem, folklor, respekt ljudi,
stvarno srpska narodna muzika je nešto fantastično, ova srpska igra generalno, celog ovog regiona, ali ne možemo na tome da pravimo neku osnovu. Moramo na nekom tom zdravom ekonomskom fondaciji da napravimo mrežu i onda da se kalemi sve ostalo na nju. Evo, to je bio, ja ću samo da izrazim zadovoljstvo što su gledalci imali prilike da čuju jednog Vladimira Đukanovića, jednog novog Vladimira Đukanovića na javnoj sceni, da to ime i prezime ne bude sinonim samo za jednog bizona u Skupštini, nego za jednog preduzetnika koji očigledno ima puno pametnih ideja, to sam odavno primetio i iskreno se nadam da i možete da pratite, dakle, njegov, on je pun iznenađenja, inače ne biste verovali šta sve se krije u njemu. Možete vidjeti blog Facebookčenje na njegovoj Facebook stranici, on to deli. Hvala. Ti si vodio dnevnik tokom vanrednog stanja, svaki dan si pisao izuzetno kvalitetne blogove. Yes. I ono što se meni jako dopalo, 52 dana, da, pa kao da, nemaš problem. Ono što se meni dopalo tu je da nemaš problem da kada pišeš, a imaš talenat za pisanje, da nemaš problem i da se zezneš i da praviš spekulaciju i da sutra kažeš zezno sam se ono juče, idemo danas. Znači, treba dosta učiti od našeg Vlade i hvala ti, Nenade, što si nam pružio priliku da ovako drugarski ispolemišemo pred tobom i pred gledalcima o tome šta bi zapravo srpska mreža trebalo da bude. Dakle, ispalo da ja nemam pojma u stvari, a da on vrlo ima pojma. Eto, od mene toliko, a sad ti, Nenade, odjavi, već ti si šmeker i kako bi rekao, institucija Toronta i srpske emigracije i magazina, tako da tvoja mora biti poslednja. Dobro, nisi ni ti loš. Bili su ovo Vladimir... Evo, samo Maretu da se zahvalim. Ja i Marko smo se upoznali, a inače, tokom rada na moje knjizi, koja će, ja se nadam, isto da izađe jako, jako uskoro. Marko je, inače, preveo moju knjigu sa engleskog i uradio čitavu adaptaciju. Znači, nije samo prevod, nego čitava adaptacija jedne sulude knjige koja je u žanru naučne fantastike. I sada mi se tu trudimo da to objavimo, tako da to će se desiti u sledećih par meseci. Apsolutno zahvaljujem na tome i na druženju generalno, tako da u tome je cela poenta. Ja moram reći da sam tu video u stvari njegov preduzetnički duh, jer to je pre svega bio posao, jer se nismo poznavali. On je rekao, hoću da ti radiš to, hoću da radiš to, ja sam rekao, daj da vidim šta je to, rekao sam to toliko košta, on je rekao, važi, i mi smo napravili tu stvar, ali smo usput počeli da se družimo i u suštini to je neki put, i ne neki put, nego najčešće je tako strava da iz nekog posla vidiš da krene drugarstvo i da može mnogo toga još da se uradi. U tome je suština srpske mreže i svakog umrežavanja, pa i ovog sad. Dobro, još ćemo o srpskoj mreži, nadam se, pričati. Bili su ovo Vladimir Đukanović i Marko Vidojković. Hvala vam na vremenu koji ste posvetili ovom razgovoru. Ako vam se svideo, dragi gledaoci, ovaj razgovor, podelite ga na društvenim mrežama.